Da kaj, sad on, hajme, ja ti se popijem. A ja li ti koristi od toga? Da, opametan. A mi smo pametni od njega milion puta. Života mi, to su Englezi, Francuzi, Italijani, ovi. Italijani? Ono je smrtim kaj mafija. Jebe mi mafiju, jebe mi. A Capone je samo ovo. Oni mafija, života mi povijete, strasti mi, zrčim, zrčim. Ej, ja u Genovi života mi 15 ja. Ma gupire se kad je bila majku. Znaš, je bila majku, pičkova, materna. Pa ona italijanska. Svi pobjedu. Svi pobjedu u zatvoru. Života je ovi zadnje bilo. Mafija s neki mangupi, ono, sjel na sto, stom tenis, ja igram sto tenis. Neki još na, ono, sjel na stom tenis. Na sto nam tabu. Da, da, da. Kad ne mre da se igra. Ja gledam. Kad na stom se, da, italijanski pričam, prefekt. Stom se, molim se, kad ne vidim da igra. Kad znaš ti ko sam ja, kad me idem ti materu pičku. Samo njemu. Samo njemu. Znači, znači, postavljati. Znači, kome ti glumi Stanko? Evo, sad na mati, evo, da, evo. Gleda Stanko, jebem ti mater. Kaj ma, jebem ti mater, skon se da ovdje? Kaj ona tamo Albanču, nemoj, znaš ko je ono mater, ma jebem mi mater, koji mi jebem mater. Da ne mu da jedu govna, znaš ko sam ja. Bosanac! Ja sam bosanac! Kad dođe meni, života mi na... Kad nemoj, molim te, nemoj više, molim te da diraš sa ljudima, ovo su mafija, ma jebe mi materu, jebe firmu. Kaka mafija, ja sam starija, ja sam bosanac. Ne, oni treba da se uči od nas. Ne mre meni za brat, niko šta ću ja rad. Života na nas, aj to, evo. Pa jezik moraš biti jak. Jak. Jak, jedan, ne boj se nikoga. To se bojaš, za koga se bojaš? Šta, udar će on tebe ići iz njega? Šta, ko jebe? Znači nam.